Narodno pozorište PIROT organizuje 12 u poredu reviju predstava malih formi. Ljubitelji pozorišne umetnosti videće pet predstava, četiri gostujuće i jednu pozorišta grada domaćina. Revija traje od 1. do 6. decembra. Sve predstave se igraju u sali pozorišta i počinju u 19 sati i 30 minuta. Prema rečima direktora Narodnog pozorišta PIROT Gradimira Filipovića, zbog epidemije koronavirusa pomeren je termin održavanja revije koja je ranije godina bila u novembru. Uspili smo da postavimo sklopimo taj neki program i nadam se da će ovaj, publika uživati i uživati u ovim predstavama koje smo namenili pirovskoj publici. Sem toga što, je, što smo i odlagali ovaj, male forme, naša namera je bila da uopšte ne odlažemo jer vrlo je teško kad se nešto prekina da posle toga ovaj, nastavljamo. Ja se nadam da će i ovih ovaj desetak narednih dana biti malo normalna atmosfera, tako da očekujem ovaj, i salu u ovaj punu koliko uslovi dozvoljavaju sa ovaj našim gledocima. Revija predstava malih formi počinje u sredu 1. decembra. 1. decembra živ mi ti monodrama Bože Dragana Bože Marijanovića na neodoljivom leskovačkom dijelektu. Druga predstava je četvrtak, 2. decembar, neka bude šta bude samo da je muško predstava beogradskih glumaca, tačnije glumaca Beogradskog dranskog pozorišta i pozorišta na Terazijama, Sandre sa Bugarski i Vladana Savića. U četvrtak, to je 3. decembar, predstava uh, Crveni šešir, to je istinita priča o dvema uh, poznatim srpskim glumicama u izvođenju uh, ove Mine Lazarević i Nade Blam. Petak, 4. decembar, pardon, je tako? Do subote, to je, to je četvrta predstava, Dobri čovek. Predstava kabaretskog tipa, u kojoj igraju Ljiljana Blagojević, Vesna Stanković i a, a, Branislav Tomašević. Reku sam, nedelja, 5. decembar je dan pauze, da bi u ponedeljak a, naša publika imala prilike da vidi još jednom, ansambl, predstavu, komediju, neću da platim i ne mogu da platim. Prodaja karata počinje sutra u prostorijama pozorišta od 10 do 14 sati ili sat vremena pre početka predstave na blagajni pozorišta. Komplet ulaznica košta 1600 dinara, a pojedinačna 500 dinara. E, imamo našu predstavu koja će za prvih sto kompleta koji se prodaju biti gratis. Imamo i senu za sindikate, ali to je 1400 dinara. Revija će biti organizovana uz poštovanje svih epidemioloških mera, a broj mesta za publiku je ograničen na 170.